Menina, com verdade. Já é porque que está no óculos. Galiza. Fala lepo. Fala lepo. Lepo, é. Kaži mi, šta se dešava u kući, kraljica, dok nije tu? Ništa, bez veze, Miljana piški, ostali šetaju. Aha, evo je. Dobra. A meni se pije to. Moje vešne, moje stvari, patike nalazim. Jaj, razne. Bože. Razne, mogu da budu i gljivice, mogu da svašta. Pa normalno. Vidiš što više nije moja obuća, to se dotiđa neka. Ovo se ne zna dešta. Vidim. Vidim. Ja sam njima to da objašnjavam. Zabole me Stojko. Ali ja ti govorim ovu celu priču da ti treba da samo drugačije shvataš. Šta da tražim ja njihov orden? Pože, boli mene kura za njihov orden, imam 4 ordena kuće. Triola Kampanela, ne dajte se. Bojite se. Tako i treba. Doktore! Imam 4 ordena kuće, bre. Do kraja nema kuće. Nema, to ti orden, to se nima. Ali ne treba meni, bre, ovde njihovo, bre, uopšte, apsolutno. Ovo je tek počelo. Sad uvode prave pacijente. Eto ti to, eto ti priča. Jer ne znaš kada ću izađem, možeš izađem i ovaj vikend je napolje. Verovići, kako sad taktiku smišljate, molim? Šta se dogovaram? Taktika. Ja nikakvu taktiku. Sralo spilo 3 budžeta u kući. E, ja samo nek se bore. Znači, nema veze što sam ja tu, nek se bore. Kako zna i ume. Sad sam reka, Mići, priča isto ko Sava iz Kikine. Ko? Sava iz Kikine. Ko priča? Mića. Isto. Ko je Sava iz Kikine? Da se tužim svaki dan po 500 dinara, koliko je to para. Ko je to? Ja ne znam, nisam gledao Sava iz Kikine. Ja, Sava iz Kikine znam, ali od svih što sam gledao, samo njega nisam gledao. Isto. Ja ću ti pričam. Isti tonovi, isti izgovor. Znači, kako pravila? Ono što ti se tako bori. Sava iz Kikine. To ti je to. Jel da da isto priča ko Mića? Idite do grada, idite na piće, budite sami, sad ja malo sa Mikijem, upa ništa ne znala da si tu. Ali isto, da se tuže svaki dan po 500 dinara, koliko je to para. Da, 150 hiljada, a ovo je uče 15. Oni nisu. I tamo karte u šaha. Karte, šaha ga karte, a siroćan, e, lijećmo tako koji. Kad su došli do Govana. Kad su došli do Govana. A Savo progovara se ta ona. Kad su došli do Govana, oni se rukama, ona govno kante, izlače mene. A ja od ozgore vičem, jer sam ipak lipo rekao da ste mora doći svi odreda, ima sve živo i mrtvo. Da. Tako sam se pametio. Ali najte, zbogom Kikinu, a kurete nam. Da. Isti, znači, Mići, original. Ja kad god Mića ustane, kad se iznevlja, kad počeva priča, ja se sjeti sam. A ne verujem da ćemo ih klatiti. Znaš šta mi je rekao Mića? Ne smije to na televiziji. Pa ne, ući ideš tamo u dvorište, neće oni to da snimaju. Znaš šta mi je rekao Mića? Neće, no? Mnogo je volim iste ko ja, rekao, kuku, a me pokopa sa jebavi majku. Da se tužio svaki dan po 500, nekako se plana. Gledamo, mama, vaš slučaj tako i razmišljam nešto. Ja vas razumem. Šta god da je, svi imaju pravo. Naravno da ste došli ovdje zbog čerke, ali taman da ste došli i da sebe imaš pravo, svi su došli ovdje sebe da promoviš. Neko došao zbog para, neko dobio honorar, imate pravo. Šta da se promoviš? Kaže Mića, be naše porodice, svi koji pričaju u studiju i oni su u realitiju kao i mi. Dobro, to. Nešto sam drugo ja teo da vam kažem. Jedino da ste grešku napravili s Teodorom, neosporno je rekao i kad smo bili u svađi da je ona pretalentovana i da neke stvari, ali oni meni nisu razumeli, oni su mladi, sujetni, nenormalni. Kad sam im pričao, ono, kad smo se baš isvađali, da sam im rekao, ja nemam rekao protiv vas ništa, ti iz devojko talento i nazbira. Po meni jedino grešku gde ste napravili, ja kapiram situaciju i sve to. Svaki menadžer, estrada je džungla, ja taj svet znam, prvo. Znam ljude koji drži klubove, šta, kako, gde. Prvo, menadžer koji ulaže u nekoga, misli da ima potencijala. Taj to ne radi džaba. To će to debelo da naplati. Pa ti kad misliš, kreneš da radiš, da zarađuješ po njemu, a pa ja sam dalo veliko, a pa sad ćeš da radiš da ja zarađu. Nije to... Pa ne, imamo i ugovor. E pa naravno da ima ugovor, ali to ćeš da radiš, to će ti se izaći na nos. Znam ja to, Miki. To sam te odnaka, to je jedina greška što niste smeli da zvolite da neko drugi njoj... 10.000 evra nije neka cifra, da se razumemo. Za vas vjerojatno jeste, znam situaciju, sve to kako žite normalno i to sve, ali... Na kontu 10.000 eura da se zarobiš ti pa 2, 3, 5 godina. Ako ona uspije u tom što ja od srca želim i njoj i ovima ovde,
Jer ja znam napolju zaista, znači družim se dosta, ovo mi je sedmi reality i znam dosta pevača. Verujte mi da vrhunski pevači pevaju za 300 eura. Vrhunski! Koji su ekstra popularni, da ne nabrajem imena, moj drugar Jan koji je ozbiljan pevač iz prvih tih zvezda Grand. Znam je, ona je pevala, zumeš, za Grand je pevala. Hoću da vam kažem, nije to... Malo pevači lažu napolju, 4-5. Znate ko to zaradi? Zaradi Aca, Lukas, Ceca, Seka. Da vam nešto kažem, nije to sve. Pazite, pri tome morate da imate bar 10 vaših hitova da ideš da pevaš tuđe pesme, takih imaš na gomile. Neosporno da je vaša ćerka talentovana i da je na početku karijere, ja kapiram da vi nju usmeravate i sve to ono. Ali taj svet vi ne poznajete dovoljno. Verujte, ja sam izbliza tu, jer slučajno moj drug se druži s tom estradom. Ilo, svašta, Miki. E, baš tako. I to je džungla. Po meni je jedina greška što ste dozvolili da neko drugi uloži novac u nju i da je veže ugovorom. I sutra treba ona da peva za nju, da ova određuje procenat, ovo, ono, to. Ali je... Čini se da će preko te menadžerke koja zna da imati i više tezgi, sve to stoji. Svi su se tu dobri, i vi i oni. Ne možeš ti drugačije, Miki. Ti kad uđeš u taj sad show biznis i ona je u Grandu imala ugovor sa Grandom. Razumeš? Čekaj, tu je robovlasništvo. Tu je robovlasništvo. Nema, to tako postoji pravila. Ti znači, ako ćeš ti to da sam radiš, ti možda imaš dobrog čoveka i jakog čoveka. Znam, ali se, vidim da dete, čujem da je išla na balet, na ovo, na ono, sve to stoji. Ali hoću da vam kažem, estrada je mulj. Kako nije, Miki? Ali ne možeš ti kad je nešto, kad je to bila njena volja. Pa znam, ali opet... Šta, kako ti sad... Opet morala je iz škole da se drži za ne daj Bože. Pa on ima srednju baletsku. To je kao gimnazija. Srednja baletska. A morala je trebalo upisati neki fakultet i nešto, razumeš, pored toga i studirati. Slušaj me da ti kažem. Ona planira da se sljedeće godine upiše vanredno, planiramo. Moj sin je fakultetski obrazovan. 9.30 mu na fakultetu. Ubio se francusku književnost i engleski je završio. Znaš kolika mu je plata u prosveti? Jebu ga ona deca. 50-60. 400 evra. A to je kad je ona išla od prvoga vanredno sa osnovnom školom i baletska. I ona išla ono honorarno. Kad je trebalo da upiše srednju, mi smo htjeli da je damo medicinsku za babicu. Da. To sam ja uradila, pa sam napravila kiks u životu, pa sam napustila eto tako zbog ljubavi. Što kaže, treba se zaljubiti, pusti ljubav. Kurac, Miki, treba to sve... Nije to sve tako. Gospodin, upravo ste rekli falus. Da, da. Ne, hoću nešto da kažem. Ja vas kapiram, ali verujte mi, vaša mene situacija posjeća, ne do Bog, na seriju Folk, ona što je bila. Znači, ja vas slušam, gledam, to se... Ne treba imati ni preveliko čak, polako, to se desi ili se ne desi. Niko na silu neće. Ima vrhunski pevača koji nikad nisu uspjeli, jer ne vredi, nije narod prihvatio. Ona je bila u Grandu, znači trebala za Granda radi. Kada je snimila solo pesmu, ova je nju šmeknula, ta menadžerka je počela da vrši pritisak nju. I od Ane Nikolić, brat koji je menadžer, isto je počeo na nju da vrši. I ona je bila u Grandu. Međutim, odlučila se ona za ovu žensku, da sa njom radi i otišli smo kod Saše Popovića. Pošto ona ne voli da peva svadbe, Miki. I da svadbama jesu plate. Ali tu su pare. E, i Bakša, ne voli, šta ti vredi, ajde. Nema tu love, ta muzika, što ona, tu nema love. To su klubovi, diskoteke, nisu to neke pare. Nema tu love. Ali za jednu žensku, danas. Znači, ti si u backstage-u, gore si, nemaš ti kontakt da te niko vaćari. Znači, odeš tamo, otpevaš u klubu jednu pesmu, što ti kažeš 300 evra, 4 puta mesečno, po 300 evra, za nju je dosta. Nisu to neki pare, ja ne sanjam nekim parama da bude rudnik para. Da, ali mora i menadžerka da zaradi. To je to. Sve to, nije to tako. Sve to to. Morate imati neku rezervnu opciju u odnosu na ovo. Ona je stvarno, nemojte sljutite. Mnogo mlade, evo ovdje ima u kući 10 pevačica koji na početku karijere. Napolju ih ima još, jer postoje te muzičke emisije. Izbacili su 100 novih pevačica za zadnje 10 godina. Svake godine, Miki. I Grand i Pink sada. To je tamo džungla ozbiljna. O tome se radi. Zato ja, razumeš, ne dam na nju. Veruj mi. Ovo je reality, ovdje sva, ali vidite. Ja sam menadžerki jebala mamicu u pičku. Sada kad je ona ušla unutra, kad sam videla. Ali ja moram nešto vama reći. Sama činjenica, evo ko dotično što se to pominje i sve to. Činjenica je da ga prati takva reputacija kada ga prati. Po meni je to negativno. Manju bio prijatelj, rođeni negativno. Dakle, sad ću reći zašto. Jer se zna ko je. Ne treba, nije se slikala ispred muzeja ili ispred neke izložbe pa kao reklama. Nego na Jan.
Jeste to malo. I može svako da je na kontu tog zeza. Ona je snimila spot, Mikita. Znam, sve to stoji. Ne, ja to sve znam, sve to stoji. A se provlači. Ne treba vam da se čerkino ime povlači. O tome se radi. Uz ime tog dotičnog kontroverznog biznismena. Ona ima s njime dogovor. Znači, dolazi i Lepa Brena i Jelena Karleuša. Svi idu kod njega da pevaju. Znam, sve to stoji, ali ne je trebala trkati kao ovo, ono, pa izašlo, čujemo nešto te ovo, pa novinari pitanja postavili, te neka prepiska, pa poruka, pa ovo, pa ono. Nije poruka. Pa šta je bilo već? Nešto su rekli, postavili pitanje, neki snimak. Ona je u klubu kad su sedeli, on je sedeo tako, ona je pevala i kao što imaš ovde fotelja. A je bilo nešto, čekamo te na plaži, nešto. Ona je to bila sa njegovom devojkom. Drugo. Ali to ljudi iskoristili. E, to ti pa, e, kod tam Milan, ja znamo. Šta znaš, sedalo u krilobo? Nije sedalo u krilobo, sedalo tamo. A kad budeš i Sašo, vidjet ćeš. To je taj svet, zato, znaš, ja ne bi mogao da sutra, ja kapiram vas, razumijem, vi verujete, to je normalno i ja je verujem, ali ja ne pustio moju čerku da ide u taj svet i to, u tu estradu. Ja znam, ja sam to video izbliza tu estradu. Ja 11 godina sam prepoznatljiv, znaju me ljudi, znam sve te, zna se ko je, ima 3-4 osobe kod nas nedodirljive, ovo drugo sve, cirkus, džungla, ozbiljna, ali ako vi naredni 5 godina treba i dalje vi da dotirate njenu karijeru, nema od tog ništa, gospođo. Ona već je, koliko ima, 21 godinu? Već je poznata 2-3 godine, jel tako? Snimila je već 2-3 pesme, ima taj jedan hit, čuo sam. Sve to u redu. Znači, ona već treba da pravi lovu. Ali ako će to sad, eto, da i mama, evo to, mama ima pevačicu, a pevačicu mama kupuje garderobu i daje lovu. Juni, mi kažu spozor, pa koji spozor propičku materiju? Zato ja kažem, treba rezervni plan uvijek imati. Da ne bude ko u seriji folk. E, zato sam je rekla, kao da ovo će biti neki, pošto je izašla iz Granda, više nema reklamu na Grand, ovo će biti kao neka reklama da se pušta na Pinku. Ne može biti reklama u reality. Niko nije došao da peja, nek da vas mažemo govnima. I vi mene i ja vas, to je reality. Šta ste vi očekivali? Nisam shvatila. Kako niste shvatila? Ne mogu da nikad niste videli nijedan reality. Nemojte zavitlati. Reality već 11 godina postoje. Nekla dobre, ti... Pa neka ste morali farmu bosti, nešto kad prebacujete, vidite da su tu ljudi svađe, da je tu haos. Pa da, ali vidjeli ste da je to dno. I ovo sad farma, ovo je rekli novi projekat, su rekli. Ovo će biti vila, ovo će biti drugačije. Pa jeste, ali ko će da, ne možete ljudima narediti kako se ponašati. Ovo će biti drugačije, neće biti tako isto kad sam ja došla. Pa jeste drugačije, ali ljudi su isti. Šta je s vama? Ti neke ljude koji idu po realitima da staviš u ne znam kakav prostor, završit će se za tim stolom i na optužbama, o čemu se radi. Ne bitno da li se ispite ili ne. E, tome ti pričam ja. Znaš, ali ne možete ni vi nju već, po meni. Bolje se ona brana, ne treba vi nju da branite. Zna ona sama da se odbrani. Ma nisam branjena. Jel deluje ovde bez veze? Ona uđe u sukob sa nekim, skače, mama je brana, gleda smešno. Ne. A čekaj, kako se dešavalo? Šta se dešavalo do sada? Isto, rekla ona ovom, ovi njoj, mi njoj, ona nam, isto. Ali mi kući gledajući. Pojede vuk magarca, to je, kiša pala pa oprala. E, ti to možda shvatiš, a ja kad ih vidim da plaču oba dvoje, šta ti miš kako meni? Njihovi, 90% njihovi svađa, niđe veze sa životom. Niđe veze sa životom. Verujte mi da izgleda mnogo smešno gde vi ustajete tu. Meni je zasmetalo, jako zaparalo uši kad ste vi rekli, ja sam ležao, ali sam čuo, kad ste rekli Miljanu, nemoj, jebat ću vam ja mamu svima. Meni majka preminula, nebitno. Ja sam rekao, ja sam se tu osjetio da ja sutra treba dođem u sukob sa Teodorom da je kažu šta mislim da meni vi opsujete, ne da Bog, mater ili neko drugi ovdje. Ne, to vam ne valja. Možda kažeš njemu, jebat ću ti ja mamu svima. Nisam ja njemu. A ne, rekli ste, jebat ću vam ja mamu svima. Da, to je meni zaparalo jako uši. Ja sam ovdje prozivana. Jer ja samo... Ničija majka. Ustali, ali on nije čuo svi se krije, mi tebi mater. Nema veze. Ja nisam. Nema veze, boli me to reći. Gledaj, vi ste mene ovdje toliko puta prozivali. Nije vas niko prozivao. Mo ne. Vi ne znate, majke mi, vi stvarno gubite pamćenje ili šta je vama? Ja sam rekao, da ću ime reći. Pa kaži me. Gospodje mama, da vam nešto kažem. Znaš koliko puta ste me prozivali? Vi se ponašate teatralno. Vi se ponašate zaista, da vam nešto kažem. I emisiji Sećanske se dođe za Novu godinu. Zaista imate malo teatralno nastup. Takvi smo mi. Tako ste i Teodoru upisivali. Isto ste osuđivali i folira se i ovaka i onaka. Znači, pa i ovi druge su i jedni druge. Nebitno. Pa, čekaj, ali kažem, ja sam takova. Malo se ponašate to teatralno i ja sam to komentarist. Po meni, ja znam, vi meni delujete kao porodice kad imaju roditelji... Ćao, mislim. Kao malo dete fudbalera kad guraju da će biti... sad što ja ne mogu da provalim, ja kapiram, sad ja ne mogu da provalim da li vi želite kroz nju da se ostvarite, da li, znači, jer mi je nelogično
Znate da ta estrada mulj, da je to dno, da je to ozbiljan kurvarluk tu, verujte mi da je tu kokain, ludilo, zna, ovo, ono, da. Sve. Sve najgore što postoji, najveći društveni šljam je estrada, verujte mi. Ja vrlo dobro poznam taj sred. I da vi uporno dete gurate u to, to je meni nejasno. A i poritam, smatralo se jako pametnom osobom. I prvo da ste dete išlo u balet, pa ovo ponovno, da ste hteli od nje da napravite nešto drugo, da sad ovo je totalno dijametralno. Yes. I to meni ste ne ide u glavu. Onda mi dođu, pomislim, vi zaista isto želite koliko i ona da usput tom neko se ude meni. Zato ja kažem rezervni plan. Slušaj ti kažem, Miki, ti nemaš decu. Sad ću ja da ti kažem. Evo može tu je Milan da potvrdi. Dete sude, goš tata, ja sam heroinski ovisnik, maš u pičku ne, materiju. Ne, znaš, to je sve drugačije kad, evo, Milan je sve dok on može da pozna. Nema ni on decu, ali ajde da kažemo. Dete, svako ima neki talenat. No. Prepoznaš kod deteta talenat. Nekom detetu ne treba nešto gurati, ali tu su roditelji da mu usmere i da mu pokažu. Ja kod moje Teodore, lično kod moje Teodore, prepoznala sam odmah dva talenta. Znači, ima za pevanje i za igru. Za pevanje nismo bili, ali smo poširali. Što niste nekim u glumu pisala, pa mjuzikle da igra? Da ide u Beogradsko drazgo nešto? I kad je ona odlučila da ide u Grand, ja nisam mogla da ga zaustavim i kažem, ne može. To je njena želja, Milane, bila. Ona voli da peva. Mi smo mislili na akademiju da ide u Francusku, na ovaj modern balet. Ali ovo je totalno, znači, od akademije baleta u Francuskoj, ona će završiti klubovima. Kako, kad ja neću? Ja više volim da pevam. Da, ne, ona nije tela to, kaže balet. Ne mogu ja da kažem, ko to ti kaže meni, ja da guram. Pa ne mogu ja da guram kako ona neće, bre. Da li mora neki bek, rezupre, ali ja sam rekao, mnogo je, evo ovdje ima 10 pevačica. Šta ćeš ti u Grand kad ti nisi, prvo si išla na opersko pevanje. Nisi narodna pevačica. Nisi ti narodna pevačica. Šta ćeš ti tamo, kažem ja. Šta ćeš ti tamo na tu? Nema tu love toliko u tim tom svetu. Trebamo da shvatimo. Ja sam je zapazio tako. Da, ali ne, Milane, nema u tom svetu prave pare Ceca, Aca, Luka, Zdravko, Čolić i Seka i ostali tu nešto malo šibicare. Znači, mnogo je, veliko je tržište, mnogo pevača. Miki, evo ti ja opet upoređujem. Ako će njena karijera biti to da vi to finansirate, to je onda besmisleno. Za 400 evra. To možda ako ste milioneri da je čerka snima albume. Pa nek zaradi koliko zaradi. Pa o tome, ako i ne ide. Znači, ti imaš tu srednju, mi smo do duše pričali, ako ne bude išao biznis... Upiše nešto vanredno. Upisuje nešto, da, to smo i s bratom smo pričali i ovo i ono. Da, ako ne bude to išlo, tim pravcem koji ona želi da ide, ima vremena. Ona već postoji 2-3 godine, koliko ste meni rekli. Mislim, ja nijedno ovdje pevač, ne znam, jer ne slušam tu muziku. Ne slušaš ti tu muziku. Ali sam čuo, eto, od njih da postoji, da ima hit, da ovo, da ono. Ali ona, znači, već se zna za nju. Tri pesme u Grandu, znači, i sad van Granda ima 6 pesme za godinu dana. Ali opet velika je zabluda ući u reality provoziti kao pevač. Ne znaš ti puno stvari. Nije mi rekla pona ništa. O tome ti priča. Ko je ti imao u Grandu? Kako kad nije prošla? Ti nisi dobalo, Đavolica je bila u grupi. A to znam za Đavolice. Pa kako, pa tri? A, misliš sa grupom? Tri i četvrtu ima sama. Za Đavolice znam. Tri i četvrtu ima sama. Da. I tu je Sandra nju šmeknula. Da. Sa Ivivom 22 milijuna. Ja sam rekao, gospodin, to je velika greška dati da menadžer neki uloži u vas posle da vas cedi. Da bebe. Kao folk serija. Ona nije. Zašto ona... Klinci vole. Slušaj, ne to. Nego zašto ona nije ostala... Znam, ali klinci te vole dok imaš 26-7, onda dođe nova. Štaš dalje, druže? Štaš dalje? Kad omatoriš, ostaješ, ne možeš. Pa nek uzmeš to uzmeš. Pritom, to je moderna ta muzika. Ti, Milane, ona je inteligentna, nije ona glupa. Ti možeš završiš kvalifikaciju da uradiš... Mi imamo, ja sam razmišljala da će ona biti... S osnovnom školom, ako si ona sad već treba da pravi lovu u tim godinama koji vole klinci, ali s 35 godina ne možeš pevati te tematike, provokativno se skinuti u kuću 35. Da ne može. Znači, ona sad naredi 5 godina, ako ne napravi lovu, od tog nema leba. Pa da, to ti kažem. Tog treba biti svesna. Ako to ne ide... Ali naredi 5 godina će da vas muze menadžerka koja je uložila u spot, kako to ne kapre, to je najveća greška. Čim je neko uložio tebe, taj će da se vrati. Pa šta, a sad ćeš da radiš za mene? Pa to je jako ozbiljna menadžerka. Koliko god da je ozbiljan, ali taj je... Radila je rastu. Druže, ali taj je od tebe uzela ili vidi u tebe kori da će da se radi. To je istina. Slušaj ti kažem. I uzima, pa jok, ja ću tebi dati pare, nisi mi rod. A ćeš i da premaš da odužiš to 10 puta, o tome se radi. Ali ti imaš i ti koristi, Miki. Ti meni nađi tesku, odvedi me da otpevam, pa koliko će ti da zaradiš, mene ne interesuje. Ali nije tako? Isto.
Ako sam ja zadovoljna sa tom lovom koju ti meni daš, šta mene briga koliko ćeš ti da zaradiš? Jako je zajebano što ste vi nju mazili, pazili što ona u ovim godinama nije samostalna već. E, to je. Što ne može da odlučuje jeste, sama, to ste, nego to, i dalje tu kako mamica i ovo. Razumeš? To je vaša greška tu. To je vaša greška, ne njena. Razumeš? Da. Ja sam to ne može detetu kad svaka želja bila, da se ispuni, mora nešto da joj se kaže, ne može. Ja, suprug, sin, svi smo jebi ga držali po kapu. Da, niko nije rekao ovdje, ti si razmišljaš, samo su Luni rekao. Njoj niko to nije dao epitet. Meni se, da ti kažem iskreno, ona je pokazala ovo sve što je pokazala, ovu borbenost, znači ona kući to nije radila. No, niko je treba da brani, ona, nikad... ona se sama brani. Pa to ja sad sam pričao, mami. Kako da ne možeš ti reći, ja sam došla nju da branim. Pa ne, nisam došla da nje da branim, nego, znači kad su me zvali, da li bi ušli? Šta sam treba kažem? Ne, neću tamo da piju. Idemo kranje sada da piju. Mogla si mislila, što ne je prešlo. Napolje mi je bilo. Osjetila si se ti sposobno da možeš to da izdeseš. Jeste. Ne može, zavisi ti moj mama. Moja mama bi... Pa ne, nebitno. Ja sam rekao, gospođi, nebitno je. Vi imate pravo kao i svako. Ja sam došao. Hoćete pitati mene? Evo, ajde. Vi imate pravo da dođete ovdje da se promovišete šta god hoćete. Realno, ali realno gledano. Mene ne ugrožavate time. Vi ne znam koliko vidite iznutra. Ali vi nema pa da vas ljutite na druge. Vi koliko ne vidite iznutra. Znači, prvo što... Znači, ja sam htjela da poludim. Ja sad ću ti kažem ja. Kad ušli ovdje, posle trećeg dana on je rekao da ova mala nije normalna. Za moju Teodoru. Molim. To si rekao. Pa zato što je bila živa. Ja sam htjela da poludim. Ali nešto da vam kažem. Ja. Života mi ti kažem. Vaša Teodora. Kažem. Ja ustane i krenete kada kažem Teodora. Ja argumentovno objasnim ja zašto Savi, nije upravo. Ja kažem, Savi, mala će da prolupa nutra. Ne, ne, gledaj, njoj argumentovno, ona ne sluša. Ona tako glupe. Evo sad, dobili smo. Gledaj ovo. Ovo je reality. Gde ne može da se ide napolje. Gde je poenta. I ona daje mu predlog, mu smo rekli da ćemo ručak nedelj dana. Viktor je Vešmačev, ja rekao, aj film. Ona se kaže, da odemo svi kući na po dva sata. Kaže, Teodoris, normalno. Ali eto, vidiš, to ti je bio znak. A to su gluposti. E, jeste glupo. Nezrelo. To ti je bio znak, nezrelo si ideš, falim ja. I da je falim. Ali ne, ne vi, ne, generalno je glup predlog. I te milion tako ti neke stvari, ne njoj. Ja i Mića smo drugi iz prvog sveta, ne bilo bezbeđenja, ja bih mu glavu otkino. Jel mene boli kurac i za vas, i za njega, i za Tudoru, za Miću, ako si ja u pravu. Ako ja nju argumentu... Prvo, ona zna da skače i da histeriše, da priča i ti kaže, čekajte, Dora, nije tako. Ne. Vi ste pristrasti. Vi ne znate nju kako ona zna da bude da isto zajebana. Onda uskače ovaj, pa i on histerija. Ja kažem, čekajte, deco, polako. I zašto kažu sad promenila sam se? Znači, automatski... Ne može prepoznati. Nema veze. Znači, ona je osetila neku sigurnost. Ne, nego svi... Osmeh ovaj, vi ne možda primetite, ali ja. Znači, taj osmeh ja nisam videla... Ma, cereka, isto. Pa nisam ti si to... Ona se non stop cereka. Pa ona... Svaki problem koji ovdje ima, sam njen problem u ovom realitu je vezan za Anđela. Pa jeste vidjeli kad je Davio ovo? Ona bi se s nama borila. Jeste vidjeli kad je Macu uvijek uvijek za glavu, kad je glavu otkinu? Kad sam na Macu kad je išao? Da. Pa vidio sam. Ona kad je išla na Macu. Kad je uvijek za glavu, kad je u glavu kad je otkinu. Šta? Nije se to vidjelo na tebi. Nije se, da ste vidjeli imao šamara pali. Moje lično mišljenje. Svaki njen problem u ovom. Šta je bilo? To? Kad je uvijek za glavu. Da, mene novinari pitali šta mislim o tome. I? Prvo. Svašta ima, vi ne možete... Znaš šta, možda se uživiš ovdje pa posle prvi vikneš sa nove kamere, ne znate, a ti misliš da ova kamera ne snima, da snima samo ona tamo? Morate da shvatite da ovdje vašu četki, vama, svakom, vi meni imate pravo da kažete šta hoćete, ja imam pravo vama da kažete šta hoću. Argumentovi su jedni, drugi, jest. To... Da, ti to sam je sad i rekla. Ja. Logično je da vi branite vašu ja čerku. Ja sam je rekla to. Ne, protiv, ona nju i kudi ali, i brani. Ali nema te potrebe, vi znaš. Ali, ona, iskreno, kad je ona smiješna, ti si morala treba znati mama da je brani. Da će za solom. Veruj mi, Milane. Mnogo razmjena stavova biti. Milane, kad život... Ja, znaš što mi je rekla ja? Realiti jeste svađa. Najveća moja greška do njenog vaspitanja je ta što sam poverovala što me pustila ovdje, što nisam ozbiljnije ona shvatila. Ona kaže, ona je mami rekla, idem tamo da pevam. Ma šta da peva? Ne. Ona je najmanje pevala ovdje. Ne. Ona je tako rekla. Pokazala sve drugo, samo svaki njen psihički pad i poremeć je bio zbog Anđela. U stvari zbog nikoje veze, ne da kaže da je on kriv. Prvo je bilo zbog ovih. Svađale se s pola kuće. I tu je Anđela. Pa onda između njih. Pa. Oni su prvo se zbog Slobe i Lune pa s pola kuće svađali. Da ne možeš ti reći da su nju napadali dobro za to. Ona kad nju napadali, ona je mnogo dobra. Oni su bile udari na karijeru, na mamu, da vidiš. A to ovdje je normalno. Pa meni je rekla Maca diskrecija. Imam, kaže, informaciju, dobila sam da se ostavio majku u bolnici, da umre bez hrane, bez ičega. I šta sam njoj da kažem? Pa to sam ja sad njoj rekla. Šta ja njoj da kažem? Jelena Golubović ustala i rekla, kaže, da imam sidu. Ali... Kaže, vidite ga, ima sidu. I šta sad to gledaju milione ljudi, ja, to bože, novinar tamo, ne bih to... Ja imam sidu.
Razumeš? To je, ako ste gledali... Kome ne gledali, Sido, ali Kevu Sido. Realiti su samo svađe. Yes. Tako je to prosto. Ja vam samo kažem da bi se ona bolje odbranila. Da, vi njoj uopšte niste ovdje bili put da mislite da kako ona... Kako nisam, Miki, kad pre neki dan se obratila da želi da izađe napolje da ne glasi? Pa svi hoće kući. Ovaj dva put razvodljivo vrata. Šta to? Anđelo preskako. Ali nije su rekli... Pa kad je preskočio, Anđelo išao tamo obo patike. Miki izdao razvodljivo, ja preskočio. Svako hoće, Janjuš, svako hoće da pobjegu. Zato što si u studiju bila dobra. Kažem ti. Gospođo, ja ću sad još reći. Da, produkcija ne je prepoznala u vama, izvite, ne izražu budalu, ne bi vas zvali. Ima još odjeli koji dolaze pa im ne ponude. Vidli, ova je luda, daj u realiti da im jebe Kevu, ovo ono. Pa što su Miljanu poslali? Što je fin? Mi smo svi isti kao Miljana i svi, ja hoću da kažem. Svi mi smo pamo, ne. Produkcija... I očekuju da vide kakva će biti tvoja reakcija na Anđela. Njegova reakcija. Nije to samo da ti im braniš. Nismo. Produkcija, narod od ove žene što menja baterije misli. Što misli o Miljani Kulić, misli o svima nama. To morate da shvatite. Oni nas, jer svako ima svoj neki različni zadatak. Šta misliš kako je reakcija bila u javnosti? Šta je s vama? Njegova mama bila protiva, to je vrelo. Pa kad je za stolom, nije mi pričala s Anđelom. Nego sa svima i svima se zahvaljivao. Pa dobro, i vi ste bili protiv Anđela na početku, to se menja sve. Ali kad je došao u goste, zvala je Anđela da dođe kod njega. Činjenica je da ovaj kao muškarac, on tu, Teodora jako razmaže na sve to, jebe ga u moza kao vola, on ne zna kuće, šta će jade. On je dete koje ne zna šta hoće. Njemu sad mama da kaže na telefon. On ne smije ništa da kaže, ona se da ljuti za sekundu. To je bio kraj. A ti ne možeš svoje čerke da kažeš. Niti bi se ti trudila toliko sad. Razumeš? Ja, na primjer, neću nikad izneti šta piše u pismu, jer neću time da se bavim. Pa nema, to je brat pisao pismo, šta, to nije to nešto, ne znam šta. On je brat, pošto se nije čuo... To je njegovo mišljenje. Jeste, da. Hoću da vam kažem. On je kaže, pošto nije, njemu je jako krivo bilo što on bio na Zlatiboru, što nije mogo da dođe, da je znao, ne bi bio na Zlatiboru. Znači, to je bilo iznenada. Gospodin, ništa njoj nije ovdje ni teže, ni lakše, ni nama. Svi smo u istoj poziciji. Da niste vi ni vizanđe. Slušaj, ti kažem, ja sam rekla. To ti ja kažem. Ne, ja sam rekla ovako. Ja sam rekla... Vi ste pustili čerke na volju isto. Slušaj, ja sam je rekla... Naravno da se mi vam Anđelo ne sviđa, nismo mi mentori. Slušaj, ja sam rekla ovaj i onaj put. Oni su potrebni jedan drugome ovdje, to da se ne varamo. Dobro, da. Ovdje bi bilo šteta sad. I bila bi odna pa kao njoj. Ona bi poludala bez njega. Vero. Ali sad kad ti tu ne bi. Neće da budem ovdje dugo, što nam već fora. Da, misliš. 100%. Moj vam je samo savjet, kad se ovo završi... Ja ne mogu da kažem, neki fakultet, kad ona izađe napolje, Milane... Na nju je. Ako oni funkcionišu... Neka žive. Ako oni funkcionišu... Ako njegova mama... Teško uspe ovoj vezi iz realitija, retke su. Ako, da. Ja neću da mu kažem šta sve govore za nju. Eto, to je, vi ti kažeš, prenosiš. A nikad to nisam prenao. A znala sam. Ne, ali hoću ti kažem... Jer bi znao da bi ona pala, on ne bi. A videla je ona da se jedva mama javila. Da, ali ne znaš šta njegova majka izjavila na polju medija. Ja neću to da. Ako znaš šta je izlazilo sve u novinama, pa se mama... Dobro, i ja da gledam mog sina... Nije za Teodoru toliko koji je izlazilo strašno. Čekaj, bre, gledaš svog sina, gde ide Šeni, kao kuće za ovom, gde ga ova... Svađaju se oko gluposti, on tu udara nogama, pizdi, pa ja bi popizdio. Ja, da ti kažem, Milane, ceni mi pošto je, znači... Bez obzira koliko je jaka ljubav, ako on treba da se odrekne svoje porodice... On neće nikad. On je samo za njih vezan u životu. Ja ću prva da napravim presek stanja. Veruj mi. Da ja, oni... Pa i ona će. Ona je tako. Ona će, to nema sile, nema Boga. Ona noć poludala. Ali čekaj, kako ja sad njemu, ne mogu ja sad, razumeš, da idem protiv njegove majke da komentarišem? Ja ne želim da komentarišem. Znači, ja... Šta bude, bit će, vidjet ćete, da. Kad izađu napolje... Bože, to se prođe, bude sve u redu. Kad izađe napolje, ako su, jesu, jebe ima... Pa si slušala razgovor nikako? Pa nisi. Kako nisam? Jesi. Pa svi imam, bre, šta je vama, bre? Ima na YouTube-u. A šta su joj rekli za njim? Šta su njemu rekli za njim? Jesu pominjali nju uopšte? Kad se ona obratila? Ne, kad su bili ono, kad si ti bila ovaj dan. Za novu godinu. Za novu godinu. Je slušala taj razgovor? Da. Pa slušala sam. Šta su mu rekli? Da se mani to da ide u grad na večer, pa opet ovamo prvom, pa sve drugo. Onda uveče bude djevojka, da, prvom, pa drugo. I onda je otišla, razumeš, preko dana. Izbjegavaj, a uveče nek ti bude djevojka. Napiraš.
Ne, rekli su mu druži se malo i s drugima i to. Da. Jeste to malo bolestan njihov odnos koji Slobe Lune, popustite se malo. Činjenica je da su se oni svađali zbog gluposti i znala je ona da njega jebava. Nemoj se bavati. Slobe Luna se komunicirali sa svima. Ali dobro, ova je znala ovog da jebava. Teodora, eto, sa mnom, sa... A kažem ja, evo, ja sam ušla ovde... Anđelo, koliko sam ja ovde dana? Nije ne, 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 daleko da. Koliko sam ja tu? 4 dana. Čekaj, idem danas doći sa čudi kod njega u gost. Otišću kod Saške da vidim. Ti upoznaš ljude, bre, ti se od njima živiš ovde sada. Pa prođe i tebi dan. Pa kako? Ne. Ti ceo dan se češkaš po bubuljice. Ceo dan. I onda ti dosadno. I onda on joj na kraju kaže ti psihopat. Da. Kapiraš? A to narod gleda. I onda, znači, ti potvrđuješ sve ono što su 3 mjeseca drugi govorili. A nisu rekli da je psihopat. On je najgore od rekao. Ona se zaljubila. Jeste, pa ja. Nije iz početka. Pa, ti kažem. Iz početka je bilo zanimljivo. Posledno, ona se zaljubila tek kasnije. Kad je već sve. Ma, zaljubila se. Ja prosto neću moći spavat kad završu jaliti šta li će biti sa Slobom, Lunom, Anđelom i Teodorom. Pa, dobro. Zabole me dupe baš. Eto! Ona meni rekla. Pa, kaže se, kad su prvi put raskinuli. Kaže, mogu se pomiriti sebi, kaže. Ovo je ona pričala se. Ali šta, ja znam kad ja izađem. Da ja i da hoću. On ne može da se uklopi u moj cilj. Ja sam ovdje došla. Ja sam to njima sad... Ja svaki, kaži, mislim, ja svaki dan pričam s njima. Ja to ne mogu da kažem na telefon, to mi rekla. Ne. Ja sam s njima pričala. Razumeš, i sad kad sam došla, isto sam otvoreno pričala. I kad sam... Meni mama i tata od 15. godine nisu smjeli ništa da kaže, nisu želeli. Drugo je. Slušaj ti kažem, Miki. Ova djevojka je ušla u ozbiljne vode neke. I... Koje vode? Ajde da se kažemo da se zadužila finansijski. Kako? Dobro, ajde. Mislim, zadužila se. Ona nema veliki izbor. Ona mora da ispoštuje ono što je krenulo. Hoće, neće. A dobro, viš da je... Rekli mi da je menadžerka ljuta, da ovo, da ono... Ko bre ljuta? Menadžerka. Nisam još rekla da je menadžerka ljuta. Što mi je rekla nešto da je popizdela zbog njenog ponašanja. Ovo. Pa dobro. Ne, to su ljudi, vidiš, to su... To je kad je ušla ova mala... Ja to dva. Ma jok, bre, šta ti je? Menadžerka podržava, ova došla ona i rekla... Ona je dobila informacije od nekih pevača da je podržava menadžerka. Da, a ova, kad je ušla mala, Adriana je rekla sve i svašta. Ja slušala direkt. A ja to, dobro, nisam ja to čuo. To su priče po sobi. I onda je ona se uplašila, razumeš, šta menadžerka misli normalno, jer ona ženo plaćuje. Razumeš, ušla je u finansijski spot, ja znam koliko košta, jer ja sam davala novac isto za spot. Znam koliko košta. Što se tiče garderobe, mi finansiramo garderobu, a što se tiče, na primjer, pesme, ovih što ide, ona to žena finansira. I normalno da ti... Pa pesma hit na polju. Jes. Yes. To sam čuo. Pa ja sam, eto, si počitao. Šta sam mislila? Da, došla Ljubka Stević. Ja nisam mogla... Ben skinu već pesmu, razumeš, to znači da je... Ali, jeste. I sad ti ne možeš jebi ga... I ona i Luna, to sam večera sad mišljala, za solom. Da su same, ona bi bila top. Luna je top igračka, ja kažem. Iskrena, eksplozivna. Da. Ona svašta ume ti kaže u lice s argumentima. Ona je dobar igračka, ja kažem. Ali njih dvojica ne. Ne. Njih dvojica su se ogrebali. Da. Kad ti tvoj drug kaže, ja pratim godinama realita, a ti još realiti igrač. Nisam ja realiti igrač, ona bi bila. Što sam, nemoj Teodora da je sama. Da imala pa tu drugarica, svađa s njima. To je zanimljivo. Pošto je ne bi ušao u ljubavnu priču, ko što nije ni tamo. Znači, to je za nas bio udarac, Milane, veruj mi. Da, jer ona je i tekako inteligentna. Znači, na taj način ona može da se... Ona je toliko zakovitlala situaciju kada je ušla ovdje unutra da kaže ona, kaže, ljudi plakala, nisu znali. Prešiš ti ja kad budeš izašao, neću da znaš što su novinu ni tražim. Ja tražim da Teodora to objavi i prepiske i slike i sve s kim je bilo i šta je radio. Da bude izašao. A ljudi, da li nešto nikad ovo prođe? Da li stvarno da nekog misli da nekog zanima? Šta je istina? Ne! Važno je da se piše. Da, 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 ovo sutra, ono, koga zanima, deman, bilo čega. Ne, bre, to, Miki, ne sve, to. Ako si pametna, sve što se pisalo o njoj, sve ružno, naravno, verovatno, ružno. To se zaboravi za neki dan. To je sve njoj u plusu. Nema, pa to... E, kako se zove Isidora? Zar se zove... Isidora Tubin. Ja s njom radim. Ona lijepa, ovako plava. Isidora Tubin. Evo sa gospođom mamom pričam. Ona me zvala telefon. Mi nju zovemo Isidora, ovo i kažemo Teodora. Ona sa mnom radi u klubu. Ona sam sa samom baš ispričala u studiju gdje sam bila. I ona mene kada je zvala rekla, gospođo, meni se toliko sviđa vaša ćerka. Ovo što je loš market, ja znam da vama teško opada. To je dobar market. Da. Ja kažem, ali mene boli, bre, nije niko dao pare za spot, mamu mu jebem, daj ko je dao. Pa da kažem, Miki, da nisam morala da radim 3 posla. Pogledaj koliko njih u kući pevačica.
nije svaka neka tabloida. Znači, i babe znaju, i dede. Ali dobro, verovatno nije bilo ni materijala. Vidiš da ovde sad te jezde se svuku zabavila, te nije, te ja bila, da će jaki kućazima spot, te nije. Znači, ima materijala, Milane, ne može zabavati. Sad ću da kažem, gledaj. Ja to znam, za mene izmišljeno 100 stvari. Sve ono za šta će oni shvatiti kad izađu, to radimo za reality. Kad izađu, kad ide neko, niko te neće. Baš, baš zavisi, neko onda... Ili mate želju za sve. To je ono što ja pričao, strane mulji dno. Mi smo od Gastoza napravili zvezdu. To što on teo, da li uspeo, da li nije, mi smo od njega napravili. Ja bi ga, znaš, pisali u novine. Jelena Golubović smo u Zigu. Pisalo u novine. Bila sa Žikom, pa rasturila ona, rasturila Čavoli, su nema veze s mozgom. Ne, pa mi je, ja znam što koji Žika, koji kurac, palac, ja kažem, zato što je Žika popularan, eto pa i to. Njegova mama je pročitala. Novine. Samo napiše Žika mama... na naslovno. Je. Ljudi, samo Žika. Njegova mama je... Ljudi, ja nikad nisam u životu kupio skandal, sve, ja isto, kurac, majke mi, Miki, ti mi ne vjeruješ. Životu nisam kupila. Čitala za njega što sam šta pisao. Ej, i sad kad sam kupovala skandal. Ja samo vidim dete od ovog... Kao drva, žene, ovo, ono i to. Nešto kao to. Mene boli kurac. On to mrzi. Ja ne, ne, ni poznaj mi, gledaj se. Ja odem u prodavnicu koji mi kaže, kao Miki, daš su novina. I ja to nimi, daj. Ja vidim, hvala da je žena. Nervirala, ali kad sam pročitala zadnji naslov i tako parodio, ja sam se... Za koga? Za Teodor. Ja za druge ne. Neko meni ne veruje. Ali majke mi ti kaže, ja za druge nisam, uopšte mi ne interesuje. Ja sam samo za Teodoru. Ogromne ovako dve strane. Albanska mafija stoji iza svega ovoga. Slušaj me ovo. Slušaj me ovo. Čekaj da ti kažem. Ima naslov, kad smo bili u Disu, ne, bio naslov. Albanska mafija prekrali. I onda ovako, slušaj me, slušaj ovo. E, slušaj me ovako. Iznad Anđelove glave ovako stoji, ono, znaš, kao romani što su nekad bili. I velika slika. Oblačić. Nemojte mene. Ja sam se preo muka. Ne, ne, ne. Kaže, ko će mene da brani? A Teodora vamo s druge strane. Oblačić i kaže, nemoj da se sekiraš, tu je moja mama. A to mi je Kružić, zna. Pa Oblačić. E, tad mi je bilo, majke mi, smešno. Života mi ti kaže, ja kaže, majke mi ove novine. E, kupeš dnevne? Ove. Od srednje strane. Kurir. Blic. I tu imaš. Gospodjo, ja čitam danas Politiku i Novosadski dnevnik. Novosadski dnevnik najviše volem, ali ima da se kupi tek u pećnici. Tu bude, u tim novinama bude što se ovdje dešava. To nema šta ima. U ovoj novinama što ja čitam nema. Ne znam šta imaš pozadi. Mislim, takav par, onda ima... Mislim, meni... Je li pisalo Teodora da žela Neri Slova? Majka, u strahu. Vadite mi čeku. Izvrća sam mi. Idi u kurac. I onda kada je bilo neko kada njemu rekao to, on se ufonio jadan. To, neko mu rekao. Neko mu rekao i on je bio iz pesu. Ja nisam rekao da njegov malo pljuje. Nisam rekao da se uvode nikad šta je Dagnija rekao. I on se jadan usro. Sad on, znaš, uplašio se. Srpski telegraf, ja sam na nazivom strani. Draginja, moj Sloba je to mnogo dobar dečko i zaslužuje dobru ženu, treba se rešiti opet. To Draginja ne. A to je objavljeno. Gledaj ti sad Anđelova mama. Gledaj ti sad kad ona žena pročita to. Sad kad pročita njegovu mama to. Takav nos. Ma ne vjerujem to. Veruje, bre. Ti možeš da shvatiš ljudi koji apsolutno nemaju veze sa tim čime im se deca bave. Obično daju toliko iskrene izjave koje tako ukanale decu da nisu svesni. Ali svi davali izjave za novinu, ja se davam. Ja sam. Ja sam bila fair igrač. Ali nikad ne zavoljete moj prvi intervju u životu. Marijan Kamenović, Anđelska. E, kaže oni mene zovu i kaže šta mislite ona bila... Ne, ja sam strašno duhovita, mislim, ali po pitanju te seksi teme, to voli se sprdam, pa to nije normalno. A Debora pije. Ona nikad nije psovala.
Sin je isti ko ja. Da, ali voli da priča o seksu. Voli, ali... Sluša, on je opominje, on poludi, posađe se. Ovaj... Kaže, sin volite je... na vuku. Sin je blesan ovako ko ja, bez obzira što je prosvetni radnik, ali u privatnom životu nas dvoje se iscepamo, Milane, šta da ti pričam, da na to temu isprdačeno. Ona, na primjer, zato mene je bilo to čudno, ona nikad i ne volio tako da priča. Znači, ja, zato mi je bilo teško kad smo mi, kad su ovi prodali za seks. Moja mama to hleda. Da, ja sam to znala odmah. Ali to niko nije osudio. Bože, pa mladi, da, pa to je sasvim normalno. To... Pritom ja nije ona sinom, nikad javno. Ja sam sinom sam pričala o seksu totalno otvoreno seks tema. Kada je on prvi put spavao s devojkom... Vidite da ona je edukovana. Ja sam otišla kod ginekologa i odvela devojku da se posavetujem koji je kontracepcijsko sredstvo. A ona je bila tako da po tom pitanju seksa ne voli ona to tako kao da. Što, na primjer, nas dvoje pričamo i jedno, drugo, treće. I zato je njoj tako bilo to tabu tema i to se ona kidala. Pogotovo od njega. Vraća. Pogotovo od njega. Razumeš, to je ona ja kidala se. A ja se mislim, pa jebe mu mater. Razumeš, ja sam rekla, ajde. I kad je ono, ajde sve to da bude, ali nemoj, mislim, to ne bi mogla Milana da podnese. Ver. Oni sve što kažu, bilo je seksa. Klipa nigde nema, a za Lulu ima. Klipa. Da. Ima. Dobro. Evo, ima. Da, je, to znam. A za Teodoru nema. Da. Ja sam je pitala, ne da, aj mi sad kaže iskreno. Da. Teodor, je li bilo? Jeste, preko dana. Ma nije prvi put, nego smo se mi taj dan zades. Pa šta ko je bilo, jeste. Pa da, pa šta? Nemoj tu da govoriš sad. Da? Bilo je. Ja je pitam. Ona je po tome stidljiva jako, to ti ja kažem. Ja da sam znao će ono biti tako to, pa ne bi... Ali mislim, jesi gledala to? Kad se mi okupio. I kad, znaš, pa šta? I oni su skoristili, mislim da niko ne gleda, sad je to, razumeš? Pa nije ona kriva, oni se prije toga toliko svađaju. Oni su to bilo pomirenje. Oni sad pomirili. U, seks pomirenja, to je najbolja stvar na svijetu. Ali nema snimak, napolje nema nikakav snimak. To je još bolje. Nema snimka. Čekaj, reci, zato dva put slušaju sve, ne mora ne. Postati. Ne, znači mi pitanje. A vidiš, ja kad sam... Ne sam rekli da ima. Za koga? Za sve mi. Ne. Ne. Nema života. Evo. Nema. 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 Dobro, pa to je još bolje. Ja bih da interval prepravljeno 99%, a mi je Slovakija. Dobro, ali što tiče sve samo mesto. I Mark Tenka, i Dine, i ono troje. Ali opet i nije tvoje. I Sara i Vojte. Da. Pa si opet i nije tvoje. Što ovo je znaju. Znaju. Što ti kažem? Oni znaju kako. Da. Najpametnije. Ne, oni su meni najpametniji. Ne, ja sam vidio da oni znaju. Ne, nema sve. Nema. Ja si gledala, slušala ono slike, ono, bez slike. Yes. E, to je njoj krivo, ona to se kajala. Šta, nisi razmišljala odmah. Oni su mislili, to nema ovaj, to nema. Nisam audio zapis je svuda. Da. Svuda se snima, šta pričaš? Da, to da. A video ima na par mjesta da ne možeš da... Kamera ne može da se... Ali gdje god da odeš, ti da odeš i umrti u ugao. Pazi, ti da odeš i umrti u ugao da te ne... Ali vidiš, tu sam se, nikad nisam u to. Jebe, nikad. Pa i ne treba. Ne. Što bi, kako sad ja nekog da... Ali produkcija je znala kad sam pristala, kad sam otišla na razgovor. I kaže, znate vi šta ćete da to radite? I kažem, pa znam, ja sam toga svesna. Znaš, nije mi bilo svijedno kad su svijedno. Nikog ona nije dirala, Milana. Budi realna. Ona se zakačila s nogima zbog Lune. Ne, ali nije ona dirala. I tu je ona se namala. Kad je ulazila, da, sa Macu se zato zakačila, vratila je. Realno, ona samo s Macom nije ispegala ono što si imao ostali. Da rasturi tu vezu i da napadne Teodoru. I to je radila. Lune je drugarica Ana. I ne samo to, da nije iskrena prijateljica Luni. Napadala je. Razumeš? Napadala. Jackson, onaj dan se smeje, isto je napadao. Ja kažem, dobro da si odvojila krevet i neće bi ga šiknu u sred noći, pa bi ga tek samo osjetila da spava porad nje, pa kad je ona vršljala. Juče s Tinom smo se baš smijali na tu temu. I sad govori da je... Ovo Milja što je radio, ovo je bio vrhunac. Jeste, to je bilo. Života me ti kažem. Bora. Dobro, Bora je ni napad. Bora. Provocirao je. Provocirao je. A nije trebalo. Od njega se nije očekivala. Nije očekivala jer mi sa... To nju pogodilo. I Sandra mi rekla na dan kad se mi se javila, rekao ja ulazim. Ona nije znala žena. Ona je u Egiptu je bila i ja sam rekao, Sandra, ja ulazim, ja treba nešto prinesem Teodori. Ulazim, šta misliš ti?
kao menadžerka, moram da je pitam. Ne mogu ja da uđem unutra, ipak moje dete ima ugovor sa njom. Razumeš? Oni kažu, Sandra, mesta Sandra uopšte ne zna. Nije znala. Veruj mi, ja sam bila toliko ljuta da nismo se čula uopšte kako je Teodora urijala. Ja sam prvo popizdala, rekla sam šta si imala da je kažem i nismo se čule do dana. Gospođo, mama, laku noć. E, jebi ga, nisam. Sutra da ti dođem u goste. Pa može, ne, preko sutra spavam. Ne, laku noć. Sutra vidimo se na žurci. A, da. Dobro, može se koristiti žurci. Može i žurci. Uvijek uvijek, ja ispravim, u sredju stvari. Šta? Preko ženo kaže se na žurki. Da kažem, može se koristiti i na žurci. I žurci, i žurci. Ovo se ja zajebam na žurki. Ajde, kod mene u novinama lektorka mene ispravila, kaže, piše se na žurki. Može se, kaže, i žurci. Ja sam bila strašno. Znala si neko ti da te šaljaš, ja nisam znala. Je rekla, u salonu je rekla. Onaj frizer Milan rekao, Sandri ne šalje tamo, ona nije za to, tamo samo svađa. I rekao, Teodora, Teodora nazvala Sandru, rekla, ja ne pitam, uđemo unutra. Ne, ponovo, Sandra nju zvala. Rekla, joj, Teodora, da će ti to moći. Tamo tebe čeka pakao. Merija, taj reality koji ti nešto samo svađa. Svako je svaki reality. Samo međuljudski odnose. Reality ti u prevodu, međuljudski još. A ona rekla, pa što kaže, pa kaže, ja ne znam da se izbori. Pa da će to biti to, pusti ti šta drugi priča. Ne, mislim, mjesec dana će da izađe. Rekla je, mjesec dana, eventualno 4. Niko nas. Niko. Ja ću ti se. Pa vi koji ste... Ja sad ona kaže meni kad sam došla na onaj dan, mama, ja ću da poludim ovdje, ja ću da poludim. Kažem, nećeš da poludiš. Ne. Pa nije nju ošto je kolaš. Ti ja kažem, ne jedu. Tamo se smeju kod kreveta. Ma ne, nego psihoza, ne može na te ljude, ne može to da sluša. Ja vidim za stol, ne kažem, moraš se uključiti da igraš igru. Ma dobro je za stol. Razumeš? Kad ustane, samo što se puno nervira. Ej, to ti priča. Ona dok neko drugi priča, ona dok se priprema nešto da kaže, ona je već poludala. Da. Ona ovako vidi. Da. Je, prati. Da. Pa čekaj, ustani. Zajebavaj se. Taj rekao to, jeste. Ako nešto te naveđu, jeste, tako je. I bila je počela jedno vreme, jeste, tako je. Viš ti, on, evo viš sad večeras, on bi se svađao sa macom. Isto. Svađa se to. Smaš, ona za njega skače. Pa vidla sam, bre, ženo, šta je čoveče. Ti dupi trošak mozga. Pa, to ti pričam, bre. Ja sam počela, bre, sa matorom gore. Svi legli. Dobro večer. Da, kad ste? Kad su gasili svetlo, bre? Malo pre. Mislim, ne morate baš bananice, tako ako nađete, bre.